Gdje je naš svećica, da? Isuse Bože! Bravo, Đarko! Neki je jako pukao, ne znam kaj. Na kraju kono kanala, ali nemoj odmah stati jer znaš kaj je zadnji put bila. E, tu, zašto je tu stao? KaJar. Nemojte da bude safety car. Noža je tu bilo. Opa, sidi ovo, malo samo preblizu. Ne idu da se samo spušta, Mađar. Gdje je naš svećica, da? Gdje je naš svećica?
Isuse Bože. Počelo me nositi više. Jebote. Ne, ne, tebe skup, e. E, tu se osjeti DHR. Ak me razneš. Dobra linija. Budem ga dolje snima. Arden tres, arden tres. Nekaj se čuo. O, nekaj se najče. Tu malo, malo sta. Tu si Žar. O, vozi, vozi. Sorry. Mislim sad da nema Žara. Aha. Malo. Intens, čekaj. Kaj sad neko me zove? Neko je makao drevo.
Gdje je Ben? Evo ga. Bravo, Žarko. Travo. Ovo je zajebano. Aha, i meni isto. Stari moj. Ono milimetar precizno. Kajar si postao, fak. Miško,
Da, jesi. Pa daj. Pa daj, nema ima. Nije ušla ova grana i strugala. Još ti je neke dole. Još ti je dole, nekako.